U današnjem videu smo dodali plugin koji se na engleskom kaže Minecraft but you can milk mobs, što bi u prevodu na našem značilo Minecraft, ali možemo da muzemo mobove. I sada sve je to super kad su u pitanju svinja, koza, krava, ovce i ti mobovi, ali pravo je pitanje kako se muze kokoška, ili creeper, ili enderman, ili ender dragon, ali saznaćemo u nastavku videa. Iskreno se nadam da ćemo se spoznati negde blizu sela, zato što bih baš voljela da dobijemo bucket na početku i da odmah saznamo kako i šta. Definitivno nismo blizu zela, ali imamo dosta ovaca, tako da je to top. Uzimamo drvo, pravimo neke osnovne alatke i odmah idemo od ovih ovaca da ih ubijemo da bismo napravili krevet. Ne znam na koju stranu da idem jer tamo definitivno isto imamo neki biom ili što god daje u pitanju. Tako da mislim da bi bilo najpametnije da se popnem negdje na vrh nekog drveta da bismo malo izvidjeli situaciju. Nadam se da mi kompjuter neće umreti nakon ovoga. Kao što vidite imam 2 FPS-a, nismo našli selo nažalost, ali mislim da je sada najbolje da idemo tamo i da se potrudimo da ga nađemo. Ali naravno prvo ovo da vratimo u normalu. Verujem da su neki sad u fazonu stvaru zašto tražiš baš selo. Iron realno možeš da nađeš bilo gde. Fora je što možemo da izmuzemo iron golema i zbog toga nam je jako bitno da nađemo selo zašto me baš zanima šta će onda nam da. Također možemo da muzemo villagere. Znam da to zvuči jako čudno. I zbog toga mislim da je najpametnije da nađemo selo kako bismo mogli da muzemo sve te mobove. Također kod sela možemo vrlo često da nađemo svinje, konje, ostale životinje, tako da će nam proces biti definitivno mnogo, mnogo lakši ako nađemo selo. Evo ga ruined portal, to je nice. Osim ovog golda koji ne možemo da izmajnujemo, ja se iskreno nadam da ćemo naći nešto irona. Jedino ne znam šta bih tačno radila s ovim forču kec, dobro. Sick touch i forču dvojka, šta se dešava? Najgore je to što čak i da napravimo sve ovo, mi nećemo imati dovoljno irona. Oh my god, znači nemamo ni za pikex, ovaj gold ćemo morati da ostavimo ovde. Evo je svinja, a mi nemamo bucket, a tako smo blizu da ga imamo. Ovu jednu svinju ću ostaviti u životu i predomislila sam se, nećemo još uvijek da tražimo selo, idemo vamo gde je ovo. Napravit ćemo novi crafting table, cobblestone pikex i napravit ćemo furnace, zato što polako postajemo gladni. Stavljamo matan da se peče, napravit ćemo na primjer i ovo, ovo staro ćemo dodati ovde, napravit ćemo i ovo jer ga već imamo. Obzirom da čujem mobove ovde dole, ja kapiram da ovde dole ima irona, mislim treba da ih pronađemo, ja ne znam gde su oni, ali meni stvarno treba iron i zbog pikexa, i zbog bucketa, i zbog svega. Oh my god, ovde nema apsolutno ničeg. Konačno, molim te da vas ima 4, 1, 2, ne, nećemo imati dovoljno i za pikex i za bucket, treba nam sve, hoću golde, znam da će mi trebati 9 golda, ko leba kad budemo otišli u nether. Znači, ljudi ne mogu više da tražim iron, majke mi. Uzet ćemo još malo kola, čisto da imamo za neko gorivo. Noć polako pada, tako da bismo mogli uskoro da legnemo, spavamo. I prvi dan je gotov. Teška srce, moram da napravim ovaj pikex, zato što mi se bukvalo ne pravi, ali ja znam da će se bukvalo gold razbiti ako budemo pokušali ovim običnim stone pikexom da ga razbijemo. A opet vam kažem, ljudi, stvarno nam to mnogo treba. Znači, to što ovdje imamo mnogo lave, tako da možemo da popunimo ovaj ceo portal i da odemo u end. Znači, mi bukvalo ovdje imamo sve. Uzimamo naš goldić. Ja stvarno ne znam gde se čuju ovi mobovi, ali ako ima mobova, ljudi moji, sigurno ima. Evo ga, super. Samo ja da se osiguram, moramo napraviti shield. Znam da vestujem iron, ali ljudi, ovo nam je bukvalo najbitnija stvar ikada, sigurno. Oni mene kao ne vide ovdje, ne kapiram. Hello! Ne mogu da verujem, ima samo jednog irona. Ljudi, šta se dešava? Gde su? Umalo da, okej, dobro, dobro, je sve u redu. Ma, prijatelji, vi ste mi falili, verujte mi. Evo ga, gold! Yes, 3 kovala čak, ljudi moji. Iskreno, kad smo već ovdje dole, ja bih da probam da nađemo još irona, zato što nam definitivno treba neki armor. Ne moramo da budemo full u armoru, okej, imat ćemo dovoljno golda definitivno da napravimo cipele ili kacigu ili šta god, pošto već u novim portalu nismo našli neki armor, ali ostatak moramo da napravimo od irona, zato što nam stvarno treba. Nemam kola, super. Definitivno ovo razbijamo u ingote, pravimo cipele i od ovoga pravimo bucket. E sada, nama treba prazan bucket i treba nam neki mob koji može da se muze. Ja mislim da ovca može da se muze. Sad ćemo da vidimo. Ne može, ne, baš sam unlucky. Okej, kokoške 99% mogu, tako da ajmo to da testiramo. Dobili smo liquid chicken bucket. Ajmo da popijemo da vidimo koji će efekt to da nam da. Chicken falling, čekaj. Kao neka logika mi kaže da bukvalno nećemo da padnemo. Ajmo i da se najdemo za svaki slučaj. Znači ako skočimo... Oh my god, znači posle jednog bloka mi nastavljamo dole, znači kao da imamo pera, ovo je bukvalno predobro. Što je najče, ovi efekti treba beskonačno, to je predobro. Svinju ne možemo da milkujemo, to je baš unlucky. Okej, pošto mrak polako pada, ja ću da se vratim dole u onu rupu
rupu gde smo ostavili sve. Ostavit ću krevet, počinjemo polako da pravimo armor, imamo dovoljno za sada za chest plate, što je super. Kažemo da spavamo i sutra tražimo selo. Ispekli smo sve, tako da ćemo da pokupimo naše stvari. Ok, mislim da je vreme da napravimo portal. E sada, ovo je problem, ja ne znam da pravim portale na one fancy načine. Tako da ću ja prvo da zagradim sve ovo, da naravno voda ne bi uništila ostatak lave. Uzimamo lavu, ok, samo da vidim da li sam dobro uradila, jesam. Ovo ćemo sad opet ovako da uradimo. Uzimamo vodu i proces pravljenja flinta će možda malo da potraje, neće, lucky me. Oh, ne, nemam sekir u ruci. Spawn, o bože me sačuvaj, znate kad ću ja naći izlaz odavde, nikad. Oh, nice, konačno, brate. E, sad već kreće muka, zato što da, Sara nema hranu, to je super, Sara nikad nema hranu, Sara nema ni sekiru kad treba da ima, ali dobro. Najviše volim, verujte mi, kad je Blaze spawner ovde na zatvorenom, jer onda kad ih ubijem, oni zapravo ne mogu da mi odlete negde. Tako da, to je super, bukvalno, verujte mi. Kako, bukvalno sam... Okej, treba nam još jedna, barem 3-4 komada. Pa, dobro, nemamo cobblestone-a, ali imamo irona! Samo s blaze powdera, blaze powdera, mislim da je dovoljno. Okej, mislim da treba da se vratimo u suštini samo do našeg ovog djavola, kako se zove, portala, i mislim da smo dobri. Našli smo konačno ovog jednog Mickey Milana, tako da ćemo baciti ovo ovde i malo ćemo da ga... Da, hoćeš dole. Super! Imamo crafting table kod sebe, ne znam zašto imamo dva, ali nema veze. I od ovih nuggeta bismo također trebali da napravimo ovo. I iskreno mislim da neće biti dovoljno, ali ništa, morat ćemo da tražimo onda još nuggeta. Sjetila sam se... Oh my god, liquid piglin bucket, pa ja sam ovoga trebala se setim bukvalno u fortressu. Ajde, vidimo što će ovo da nam da. Gold trading, da li to znači da ja mogu da se tradujem samo sa sobom, ja ne kapiram što je ovo, iskreno. Čekajte, znači kad kliknem shift, oh my god, ja bukvalno mogu da se tradujem samo sa sobom, šta? Ali ja sad samo treba da nađem gold i moja misija je rešena. Okej, to je super, tako da idemo nazad da se tradujemo. Oh my god. Ja sam zapravo da imamo. Srce mi je stalo, ljudi. Okej, sreće moja, pa smo tu kod portala. Idemo. Ja samo želim da vidim ove perle kako se izbacilo me zbog spamovanja. Jedna nam je trebala čitava večnost, ali smo na kraju krajeva uspjeli da dobijemo sve ovo. Tako da imamo 17 taj offendera, iskreno mislim da je dosta. Idemo nazad. Jel mogu da mi ilukujem ovog malog? Liquid zombie fight piglin bucket. Dobro da sam ga našla. Šta smo dobili? High resistance? Stvarno? What? Čekajte, ovdje još što ostaje jedan blok lave. Neverovatno! Pre nego što odemo do Strongholda, moramo da nađemo selo, zato što moramo da dobijemo sve te efekte. Mislim, ok, kao chicken falling, fire resistance, sve to super. Ali ja iskreno želim još efekat, tako da mi baš zanima šta će zombi da mi daju, šta će da mi daju, ne znam. Zaboravila sam one skeletone i sve sam zaboravila da milkujem bukvalno, tako da idemo sada dalje da bi milkovali stvari. Ok, vidim selo tamo, to je super. Dođi! Oh, liquid villager bucket, pijemo te, ne, on nije kanibalizam, nego free trading? Okej, ne, nisam htjela to, htjela sam se tradujemo. Čekajte, sada ja kao mogu, zašto ovo nisam uradila pre odlaska u nether? Mene neko zezna da sad imam free trading. Mogu da dobijem besplatne emeralde? Čekajte samo da prvo zapanem sve ovo. Daj mi sve te emeralde vamo. Zezate me da ovi seljaci na maksimum daju sedlo. Evo ga, iron golem. Upravo sam htjela pitan gde je i nisam znala gde je, ali treba mi samo malo liquid iron golem bucket. Šta nam je dao? Golem spawner? Ne razumijem, da li ovo znači da ćemo imati kao beskonačno golema? Gde mi je Poppy? Evo je Poppy. Samo sekundu, vidimo. Oh my god, i mi možemo ovako beskonačno. Oh my god, ovo je tako broken. Najčešće smo mi tek sada sve ovo našli, ljudi. Znači kad smo već završili nether i sve, ali nema veze, kao je interesantno. Ako milkujemo krave, da li ćemo dobiti obično mleko? Ne, liquid cow bucket. Šta smo dobili? Poison resistance, o kravo, ljubim te! Imamo dovoljno stvari, imamo dovoljno svega, tako da mislim da je konačno vrijeme da krenemo. Oh, bukvalno se vidi ovde, šta? Bilo bi super zapravo da zagradimo ovo, jer mislim da nam vode više ne treba. Ne, nisam uzela vodu, ja sam čurka. Čekajte, ne! Idemo, ali znači se je fora. Uspjeli smo, šta nam ovo daje? Okej, malo je zakasnio, ali dobro. Ništa mi ne piše. Možda mi ne piše zato ne može da stane na ekran. To sam ja eksplodirala. Okej,
bat. Daj mi ti mogu da te milkujem, ne mogu. Ja znam da ovo zvuči kretenski, ali ja hoću da znači... O, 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 ti mi trebaš, ti mi trebaš. Gde si? Dođi, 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 dođi. On sigurno mora da daje nešto dobro. Samo ga ubijem, čekajte. Dobili smo neki efekt. Wall climbing. Čekajte, čekajte, to ćemo morati je testiramo. Znači, to sigurno mora da je nešto dobro. Ja se penjem po zidovima kao pauk, oh my god, ovo je tako brutalno. A nema veze, ajde milkovat ćemo Endermana, nemam pojma, tako da nije toliko loše, šta ja znam. I dronimo! Okej, okay, 3D end, oh my god, ovo se zbagovalo. E, a znate što je dobro sada, što ne treba se penjemo? Imamo jedan blok i wiha! E, okej, okay, gledajte sad ovo. A, mislim, endermeni će da odlepe ako ih budem posula vodom. Prosula, polila. Oh, liquid enderman bucket. Loyal ender pearl. Šta ovo tačno treba znači? Ovo je kao ender perla! Koja mi zauvek ostaje u inventoriju. Oh, okej, okay, ovo sam zaboravila. I čekajte, pogledajte ovo. Chicken flying! Oh my god, ljudi, ovo će bukvalno biti najlakše prelaženje zmaja istoriji čovečanstva. Znači, penjete se ovako kao pauk gore, onda razbijate ovo, uradi vam 3,5 damage-a i onda samo letite. Brutalno, bukvalno predobro. Ok, malo sam sad preterala, iskreno, ja. Ne, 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 ne. Jel mogu, ako imam ovo za piletinu, to mi reci!